10 ljudi od nas na kanalu. Danas ću vam pokazati kako se treba pravilno brijati. Evo je tu pena. Crvene boje. Jeste. Ovako trebate. Ovako stavite sve. I onda ruke operete. Još malo. Ljudi, neću uzeti žilet. Dakle ću ovako sam. Sad kad ste to uradili, pokosite ruku i onda ovo saperete. Eto ljudi, to bi ovako trebalo da izgleda, da bi tu moja brada bila oblika. To uradite par puta i bit će to dobro. Neće imati takvu kosu. I eto ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Obavezno bacite like, sub i šerujte kanal. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!